veoma sam zadovoljna tim rezultatom. Moja partija je bila odlična i meč je inače bio veoma interesantan, do samog kraja veoma kvalitetan. I protivnik je jedan od najboljih u Srbiji, a može se reći u Evropi. Malo je falilo da ga pobedim, ali sam izgubio. A ostali takmičari su takođe bili odlični. Igrao sam sa nekima koji su godinu mlađi od mene. Igrao sam sa nekima moje godište, ali su uglavnom svi koji su igrali dobri, su bili dobri. Pa u finalu dubla smo igrali sa jednim dečkom iz Beograda i Sremske Mitrovice. Oni su inače veoma dobri single igrači i u dublu su veoma kvalitetni. Iako igraju prvi put, opet su bili dobri. Mada sam ja igrao sa ovim dečakom već dva puta i veoma se dobro poznajemo, tako da smo osvojili turnir i igrali smo svaki mes pod igrali odlično. Očekuju me pripreme za reprezentaciju na kojima sam pozvan i nakon toga sledi evropsko prvenstvo u kojima smo pozvani ja, taj dečko što je osvojio turnir i još jedan moj prezimenjak i nadamo se da ćemo to dosvojiti.